Želim i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, imali smo priliku ovih dana da pročitamo dve teške saobraćajne nesreće koje su se desile na dva autoputa. Autoput u Beograd-Novi Sad, je li tako? I autoput Beograd-Zagreb. Tako je. I evo sad tek kreće sezona putovanja i svi će ići na letovanje. Mnogi se odlučuju za automobil kao prevozno sredstvo, im se više isplati, ali s druge strane nepažnja je velika. Od kad je uvedeno merenje prosečne brzine, znatno se smirio saobraćaj na našim putima, međutim, brzina od 120 km na čas i dalje je jako velika brzina. Dakle, moramo da shvatimo... Je 120 ili 130? Trenutno je 120. Ministarka Mihajlović najavila 130. Ukoliko poslanici budu glasali za to, bit će 130. Znači, to je u skupštinoj proceduri taj... Tako je, ali moram da napomenem, i dalje na svim autoputima postoji saobraćajna signalizacija da je ograničenje 120. I to mora da se poštuje. I to mora da se poštuje. 130 je prekršaj iako je u skupštinskoj proceduri. Upravo tako. Zato što je u procesu, a nije izvolite. E sad, ovih 120 km na sat, kad preračunate na metre u sekundi, jeste 33 metra u jednoj sekundi. I sada zamislite situaciju da iz bilo kog razloga morate da se zaustavite na autoputu, da li u voznoj traci, da li u zaustavnoj traci, morate da imate u vidu da vozila prema vama idu brzinom od 33 metra u jednoj sekundi. Zbog toga, u slučaju bilo kakvog zastoja, havarije, pa makar i u zaustavnoj traci, prvo što treba da uradite jeste da obavestite nailazeća vozila na to da ste vi zaustavljeni da se tu nešto dešava, pogotovo noću ili uslovima smanjene vidljivosti. Dakle, obucite prsluk na sebe, postavite trogo najmanje 50 metara iza vašeg automobila, ne na 5-10 metara, 50 najmanje. Upalite naravno pre toga sva četiri pokazivača pravca i ukoliko u pitanju saobraćajna nezgoda, odmah pozovite 192 i obavestite nadležne službe. Što se tiče boravka u vozilu, sve zamolite da izađu iz automobila i da ne stoje pored automobila, nego da se sklone sa samog autoputa. Naravno, ukoliko se iza vas formira kolona od 2 km, u tom slučaju nemate potrebe da budete van vozila, ali ukoliko se, što se kaže, na udaru, znači sve putnike, pa makar imali malu decu, bebu, bilo šta, izađite van vozila jer je vozilo jako opasno mesto u tom slučaju. Evo ovaj slučaj jedan koji smo pomenuli, tragedija se dogodila posle saobraćajne nesreće gde se napravila velika gužva na autoputu, a onda je devojka koja je poginula je bila jedna od tih kolonina, njen automobil je naleteo kamion. Zbog toga napustite vaš automobil. Znači, uključite sva četiri pokazivača, obucite prsluk, ako ste u mogućnosti postavite trogo i napustite vozilo. Onog trenutka kad se iza vas formira još dodatna kolona, tada možete da se vratite u automobil. I još jedna vrlo važna stvar. Ukoliko dođe do saobraćajne nezgode i zastoja na autoputu, vozači su dužni da naprave takozvani koridor života. Šta je to? To znači da vozila koji su u levoj traci se pomere što više u levo, vozila koji su u srednjoj traci što više u desno i da ostave prostor u sredini gdje će prolaziti vatrogasna vozila i vozila hitne pomoći. Dakle, to je takozvani koridor života, uobičajan u zapadnoj Evropi, a kod nas također propisan od 2009. godine. Vi ste izjavili vezano za brzinu od 130 km na čas da ste negde više za to da ostane 120 km na čas, a da se dozvoli u izuzetnim situacijama, izuzetnim prilikama da to bude i 130. Ja zaista nisam kompetentan, ja sam pravnik i nisam ja tu da sudim da li je bolje 120 ili 130. Ja samo mogu da kažem, ako pričamo o uporednom zakonodavstvu u Evropi, da nismo mi u tom smislu trenutno ta neka crna rupa da je samo kod nas 120. Nije, dobro, ali mi mislimo da je svuda 200 dozvoljeno. Samo u Nemačkoj na određenim donicama nemate ograničenja, inače na ostalim donicama je 130, ali recimo ako pogledate sad koje su vam najbezbednije države u Evropi, to su Švedska, Norveška, Velika Britanija. Kod njih su ograničenja u Norveškoj 110, u Velikoj Britaniji 112, u Švedskoj do 120. Tako da niko od njih nije prihvatio 130, ali sa druge strane ja razumem taj predlog jer mi smo okruženi državama da je ograničenje 130. Da, i onda neće oni da usporavaju baš u Srbiji. Ako već su mogli da prođu kroz Mađarsku granicu. Gledajte, znači neki takozvani strateški razlog postoji, bezbednost nije, ali ne bi sigurno vlada usvojila takvu odluku da ne postoji neki vrlo važan interes za to. Ali evo, vezano za prekoračenje srednje brzine, vrlo je to sad strogo, kažnjava se bez izuzetka.
kazne stižu i na kućnu adresu. Šta je iskustvo vaše, kaže, trenutno, kako ste stvari? Naše iskustva kažu da se saobraćaj zaista smirio. I nekako su utisci koje nama prenose građani jako pozitivni. Dosta njih se bunilo, smatralo da je to bez veze. Međutim, sad imate jednu normalnu opuštenu situaciju da svi voze 110, 120, nemate preticanja, nemate ona takozvana nabijenja od pozadi. Nekako se smirilo i čak i oni koji su bili zagovornici, odnosno protivnici toga, sada uviđaju koje su sve prednosti i koliko vam je normalnije i opuštenije da sada idete autoputem. Moram samo da kažem, pojavili su se u medijima određeni napisi da će biti jako teško dokazati prekoračenje prosečne brzine pred sudom, pogotovo zbog toga što će biti teško da se utvrdi ko je konkretno upravljao vozilom ukoliko je njih više u automobilu pa su se možda menjali. Međutim, upravo sada u proceduri zajedno s ovih 130 jeste i odredba da će se smatrati odgovornim vozač koji je bio za volanom u trenutku uočavanja prekršaja. Tako da Ministarstvo unutrašnjih poslova je predložilo izmenu. Kako ćete vi utvrđivati prekršaj? Između naplatnih rampi, za koliko se stiže od jedne naplatne rampe do druge? To radi MUP i bit će odgovoran onaj koji prolazi kroz izlaznu rampu. Dakle, on će biti taj koji će na kraju snositi teret. Međutim, ponavljam... Čekaj, to je automatsko snimanje? Da, znači evidentira se vreme ulaska, vreme izlaska i onda se... Dobro, i onda ljudi kažu, svratit ćemo na neku pumpu, nešto da pojedemo, popijemo. A svratit ćemo li, tu su presretači, tu su i fiksni radari, a u ostalom, šteta u meni zaista smešno. Skoro me zove čovjek i kaže, slušaj, vozio sam 160 na sat i onda sam, pošto imam aplikaciju, stao ispred naplatne rampe, sačekao sam 8 minuta i onda sam ušao kroz naplatnu rampu i eto, nećete me kazniti. Ja kažem, pa super. Znači, neko ko je krenuo, prošao kroz rampu u isto vreme, ko je vozio 120, je u isto vreme izašao na rampu. Šta si uradio? Šta si uradio, osim što si potrošio više goriva. A zato sam ja platila kaznu jer sam vozila 71 km na čas. E pa za to ne biste trebali da budete kažnjeni. E i bila sam i platila 6 + 1.000. Pa ne biste trebali zašto? Zato što svaki merni uređaj... Ne, trebalo ti bude oprošteno. Ne znam o čemu se radi, ali... Objasnite, objasnite što nije trebalo. Gledajte ovako, svaki merni uređaj, alkometar, radar, vaga, imaju određenu mogućnost dozvoljene, takozvane dozvoljene greške. Znači, kada vi od nadležne institucije dobijete uverenje da je vaše merilo ispravno, u tom uverenju piše da je dozvoljena greška plus minus, recimo, 3 km na čas ako su u pitanju radari. Tako da imamo problem u kontroli, imamo problem u sudskoj praksi da se ne uvažava ta tolerancija mernog uređaja, međutim, to bi tako moralo da bude u državama koje imaju uređene sisteme, se ta tolerancija i tekako uvažava. Pritom se to ne zna ni da li je naseljeno mesto, vodi se, to je onaj deo pre sajma i nikad posle toga više policija tu nije stajala da proverava. To je drugi deo problema, tumačenje pojma naselja onako kako u zakonu ne piše. Dakle, po zakonu je naselje prostor koji je izgrađen, dakle koji je izgrađen, i dalje su zakon objašnjava da je to put gde sa jedne ili obe strane imate red ili niz kuće ili zgrada. Dakle, vi imate deonice u Beogradu gde nemate ni sa jedne strane ni jednu kuću, ni jednu zgradu, a onda vam neko kaže da ste vozili u naselju i da ste u prekršaju zato što ste vozili 75. Recimo, konkretno saobraćajnica u gradu Beogradu, koja definitivno nije put kroz naselje, jeste recimo Most na Adi. Samo mi recite, gde su vam kuće i zgrade sa leve i desne strane mosta? Da, jasno što pričate. Ali na kraju, kad dođe kazna na naplatu, mi platimo, pa idemo dalje. Pa gledajte, ima i građana koji su spremni da idu do Ustavnog suda, pa bit će onda interesantno ukoliko dođe do Ustavnog... Sigurna sam, ali nemam ja tog vremena, moram da radim jutarnje, onda mi jednostavnije bilo. Da, ali si se ipak žala u Strasburu, tako? Nisam, ovako javno, pa mi malo srce mi na mestu sad, bar da kažem. I evo za kraj da malo pričamo o svemu što se dešava na granici sa Mađarskom. Ministarstvo unutrašnjih poslova zamolilo je kolege iz Mađarske da ne vraćaju naše građane sa granice zbog papira kojim je produžena saobraćajna dozvola, a dešavalo se da budu vraćeni. Koren problema potiče iz 2010. godine. Kad je donet pravilnik o registraciji, mi smo tada molili i apelovali na kolege iz MUP-a. Mnogo loših rješenja je bilo u tom pravilniku. Znači, ova čuvena slova š, č i ostalo,
a zatim slova koje ne pripadaju srpskoj abecedi koje pustavo nisu smela da se nađu na tablicama poput Y i W. Zatim odredba po kojoj registarske tablice imaju rok trajanja. Ja zaista ne znam ni za jednu državu u kojoj registarske tablice imaju rok trajanja. Po tom pravilniku tada je bilo doneto da 7 godina važe registarske tablice, pa zbog toga i 7 godina važi saobraćajna dozvola. Ministarstvo unutrašnjih poslova prošle godine uviđa da to nije dobro rešenje i produžava rok trajanja tablica na 9 godina. Ali šta sad imate problem? Neko ko je 1. juna 2011. godine izvadio tablice i saobraćajnu, njemu piše da ona važi do 1. juna 2018. Izmenjen je pravilnik, pa to sad važi 9 godina, ali pošto ne možete fizički prepraviti ono 2018. saobraćajnu dozvolu... A oni kažu, nas ne zanima papir? Tako je, znači vama MUP da papir gde piše da se produžava važnost dozvole. E sada, problem je što mađarski policajac, bugarski carinik, hrvatski komunalni policajac nije dužan da zna ni srpski jezik, ćirilično pismo, niti engleski jezik i može se pravno kaže, ja ne znam šta ovde piše. Tako je bilo, evo. Ja se nadam da će Ministarstvo unutrašnjih poslova rešiti taj problem. Do sad su zaista povukli nekoliko vrlo smislenih i dobrih poteza, kao što je ovo vezano za tehničke preglede. Dakle, ja očekujem da će ministar Stefanović promeniti pravilnik o registraciji vozila, da registarske tablice više nemaju rok trajanja, a saobraćajne dozvole da se izdaju na rok od recimo 10 godina. Tako da recimo svaki građanin kome sad istekne važnost saobraćajne dozvole po onom datumu što piše, da dobije novu saobraćajnu dozvolu sa rokom važenja 10 godina i da nemamo više tih problema. Gospodine Okanoviću, pošto gospodin Marić nije vozač, nego pešak, dozvolit ćemo mu da krene na vreme, da stigne na određeno mesto, a do tada da uključimo još jednog gledalca, nadam se da se raspoloženim date odgovor na pitanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Molim vas, imam jedno pitanje za gospodina iz komiteta. Ja imam ugrađen pacemaker na levoj strani. Vezano je za pitanje, vezano za vezivanje pojasa. Da li sam oslobođen ili nisam u tom slučaju, jer pojas mi ide tačno preko pacemaker, mislim, ugrađenog pacemakera, a čuo sam da u drugim zemljama, okolnim zemljama i zemljama Evrope, da su takvi ljudi koji imaju ugrađeni pacemaker oslobođeni vezanja pojasa. Hvala. Najlepše često pitanje postavljaju i trudnice ili ljudi sa prekomernom kilažom pitaju da li oni imaju neke beneficije, pošto ne mogu da izvedu uopšte to. Pa to nije beneficija. Irena, gledajte ovako, ovde se radi o čistoj fizici. Pa oni tako kažu. O čistoj fizici. Dakle, nije pojas stavljen u zakon zato što je to nečiji ćef, već zbog toga što recimo ukoliko idete brzinom od 50 km na čas pa udarite u neku nepokretnu veliku prepreku, to će djelovati na vas kao da ste pali sa četvrtog sprata. Što se tiče konkretnih zdravstvenih tegoba vezano za pacemaker, ja molim gledalca, ako ikako može da veže pojas, tako da mu pojas ne smeta ovaj gornji deo, da to uradi, jer to je u interesu njegove bezbednosti. Njegovog zdravlja i bezbednosti. Podsećam vas, imali smo ovaj tragičan sudar na autoputu gde je taksi vozilo ušlo u suprotan smer. Još uvijek ne znamo kako, ali je činjenica da su svi koji su imali pojas preživjeli, jedini koji nije imao je bio vozač, i on je poginuo. Dakle, shvatite, nikad se ne zna šta može da se desi, gde može da se desi i zato je pojas vrlo važan. Dakle, molim vas, ako ikako možete da vežete pojas da ne smeta pacemakeru, vežite ga. Ako ne možete, onda ukoliko vam policajac napiše prekršajni nalog, imate pravo da idete na sud i da sudu predočite medicinsku dokumentaciju kako bi sud onda odlučio o tome. Što se tiče trudnica, njima pojas treba duplo više nego ostalima, zato što taj pojas čuva najmanje dva života. Dakle, donji deo pojasa podvucite ispod stomaka, ako je u pitanju već poodmakla trudnoća, gornji deo prebacite iznad stomaka da ne smeta i tako ćete zaštititi i vas i vašu bebu. Dakle, pojas pod obavezno i nema izgovora, jer su to, misli se na sopstvenu bezbednost. Irena, i samo još jedna stvar, molim vas, često kada su Irina, kada su u pitanju pripadnice lepšeg pola, nemojte, molim vas, pojas ispod pazuha. Pojas ispod miške nikako. Dakle, mnogi dame stave pojas ovde, umesto da ide preko ramena. U slučaju čelnog sudara, tako postavljen pojas ne da neće pomoći, nego može da dovede do... Ja prvi put i čujem da tako stavljaju dame. Zbog čega? Mnogi dame, pa kažu, smetim na neki način, mnogo im je lakše tu. U slučaju sudara doći će najverovatnije do preloma rebara. Ta prelomljena rebra će dalje
dovesti do proboja grudnog koša i do aorte i onda pojas ne da vas neće spasiti, nego će vas bukvalno pojas usmrtiti. Dakle, molim vas, drage dame, pojas isključivo preko ramena, nikad ispod pazuha. Hvala najljepše na gostovanju u našem jutarnjem programu, a za nekoliko minuta pridružit će nam se Vesna Stanković, glumica.